Buongiorno Mili, come stai? Cada sigla, cada storia c'è tutta qui. Pozdrav, još jedan razgovor na YouTube kanalu Alesto, Milica Mijatović, reprezentativka Srbije u fudbalu i igračica Fiorentine. Milice, da li bih ja tebe mogao da pobedim u fudbalu? Šta ti misliš? Možemo da probamo. Jedan na jedan, teško. Mislim da sam trenutno u boljoj formi od tebe. A da li si dobijala izazov, na primjer, ajde da vidim da li ti možeš to, jeste, ti igraš fudbal bolje od mene. Jesi imala takve situacije? Da, stalno u školi dok sam bila mlađa i kada sam počinjala sa fudbalom, igrala sam sa dečacima, tako da toga je uvek bilo i hvala Bogu što je toga bilo, jer to te pretvori u takmičar. Hvala Milici što je došla, hvala Mercury X Tipu, hvala Gigatronu, hvala Vernjanu na kafi. Dakle, kao što ste već čuli, Milica Mijatović. Milice, ti si jedina osoba koja je donela dva poklona u podcast. Ovaj drugi poklon ne smijem da prikažem, jer može da utiče negativno na ekipu. Šalim se, flaša vina. I dres iz Fiorentine. I, da li te neko pitao u Fiorentini kad si dolazila, da li si u srodstvu sa Peđom Mijatovićem? On je igra u Fiorentini. Da. U svakom klubu obično pitaju da li smo u srodstvu, ali uglavnom znaju, pretpostave da nema nikakve veze. Mm-hmm. Ali uvek pitaju, jer Peđa je svetski poznat. Mm-hmm. Kada pričamo o poznanstvu, o tome popularnosti, igraš u Italiji. Fudbal je, imam utisak, tamo daleko najpopularniji sport i non stop se priča o fudbalu. Ima li ikakve paralele između muškog i ženskog fudbala? U Italiji pričam, baš za Italiju. Pa, ženski fudbal u Italiji, kao i u Evropi, se razvija jako brzo i dobija na popularnosti. Što se tiče paralele, ima, mislim da u mnogome zavisi od muškog sporta i u posljednje vreme sve više i više dolaze da nas podrže navijači koji su navijači muškog tima. Što znači da onaj navijač koji prati i koji bodri Juventus će isto tako pratiti i ženski tim Juventusa. Iste situacije i kod nas u Firenci, u Fiorentini. A što se tiče one malo bitnije paralele, kod nas u Fiorentini je bord muškog i ženskog tima isti i to donosi mnogo bolje uslove, mnogo bolju organizaciju za ženski fudbal i za ženske timove, i to je jako važno. Kad smo se videli u Firenci, kada sam bio sa ekipom RTS-a i pravili smo priču o svetskom prvenstvu, ti si tad bila i sa Lukom Jovićem, i sa Aleksom Terzićem, i sa Nikolom Blekijem Milenkovićem, i praktično smo radili na istom mestu, na istom terenu. Vi trenirate u istim uslovima kao oni, je li tako? Da li igrate utakmice na istom stadionu kao i oni? Ne igramo utakmice na Frankiju, jer je preveliki. Još uvek se utakmice ženskih liga igraju na manjim stadionima i za to ima razloga, naravno, da će više koštati neki veliki stadion, a neće biti popunjen, tako da srazmerno toj popularnosti se igra na manjim stadionima. Što se tiče nas, što se tiče Fiorentine, mi smo u istom trening centru kao i muški tim, i to je jako, jako puno znači. Uslovi su vrhunski, kao što si sam video. Sportski centar trenutno nije toliko veliki, pa nekad treniramo na različitim terenima. Međutim, novo vlasništvo je investiralo puno novca i napravljen je, skoro će biti potpuno završen novi trening centar, Viola Park, i u njemu ćemo imat ćemo više prostora i više terena, tako da tu neće biti problema nikakvih. Da li te neko prepoznao u Firenci od navijača? Da, već počinju da me prepoznaju na ulici, u,
u pekari, kada kupujem hleb, u restoranu, u centru grada, da već prepoznaju. Dobro, Firenca je baš posvećena fudbalu, tamo su baš strastni za Fiorentinu. Taj grad je baš okrenut klubu, zar ne? Da, da. Grad nije veliki i otprilike Fiorentina je jedan od najvećih klubova i sa najvećom istorijom u gradu, tako da većina stanovništva je privrženo Fiorentini. Da li ima kritike kad ne pobedite? Da, li da mislim da si... Da si čuo mnogo priča o tome. Više kritika ima i zanimljivije su mi, čak i meni su zanimljive te kritike i prozivke navijača. Više ih ima što se tiče muškog tima, naravno, jer ima i više navijača. A ima kritika i kod nas. Mi smo baš do nedavno imali jednu seriju poraza i nije bilo sjajno, nismo ni igrali sjajno i onda su bile prisutne i kritike, ali to sve na kraju krajeva da neku draž tome što radimo. Kako izgleda to? Da li se sećaš neke situacije da neko kaže, mogli ste bolje, ne znam, kako to deluje? Da, pa na razne načine kritike dođu do nas, da li verbalno na ulici ili na samoj utakmici sa tribina ili preko socijalnih medija. Čak smo posle tog jednog poraza protiv Rome, čini mi se, dobili smo i otvoreno pismo klubu od strane jednog kluba navijača. U kojem su rekli da nisu zadovoljni? Da, u kojem su rekli nismo zadovoljni, morate da poštujete ovu majicu, ovaj dres, morate budete ponosni, odgovorni s obzirom na to koliko klub ulaže. Morate budete odgovorni prema nama, ali mi smo uvek uz vas. Naši navijači, da, jako mi se to sviđa, oni čak dolaze i na trening, čak dolaze i gledaju i trening. Da, da. Stvarno? To je i za prvi tim, za muškarce važi i za ženski tim? Za muškarce, imaju treninge otvorenog tipa, a na naše dolaze stalno, jer to nije velika grupa navijača, ali ima tu nekih desetak ljudi koje praktično viđem ih svaki dan i oni su to buongiorno mili, come stai, dai. A reci mi, da li možeš da mi kažeš kako navijaju, da li navijaju isto kao da je muški tim, iskreno govoreći da li psuju na tribinama, kako to tebi, da li ti čuješ tokom igre, kako to tebi deluje, da li postoji, da li se desilo na nekoj utakmici da je veliki rivalitet između navijača jedne i druge ekipe, da prebacuju jedni drugima, ti si igrala u Romi, ne znam, pa mi to sad pada na pamet. Znam da postoje veliki rivalitet s Juventusom. Da, pa psuju i tekako, to je Italija i to je fudbal na kraju krajeva. Postoji rivalitet, pogotovo kad igramo protiv Juventusa, ali nikada nije bilo, bar od kad sam ja tamo, nikada nisam videla neke incidente na tribinama, bude tu nekih verbalnih okršaja, ali to je sve u redu, nema nikakvih incidenata. Što se mene na terenu tiče, ja ne čujem ništa, otprilike se fokusiram na ono što se dešava na terenu i oko mene. Čujem trenera, naravno, ako do mene dolazi neka bitna instrukcija. I čujem publiku kada postignemo gol ili kada ja postignem pogodak. I to je to. Inače, me te neke stvari ne dotiču i mislim da je to jako važno. Inače bi me možda ometali. Družiš se sa momcima iz Srbije i kad smo bili, baš su nekako, čini mi se, ne samo blagonakloni, nego se na neki zaštitnički način odnose prema tebi. Možeš malo da mi kažeš kako izgleda taj odnos i druženje? Bili smo na večeri, oni čak i znaju šta ti piješ, šta jedeš, ajmo Milice ovo, ajmo ono. Luka, Aleksa i Nikola. Nikola je tu najduže od njih. Nikola je tu najduže, međutim, sa svom trojicu, u stvari tada ih je bilo četvorica, tada je još Nastasić bio tu. Kada sam ja došla u klub, oni su počeli u stvari pripreme malo ranije i bili su u kampu na Dolomitima. Kada su se oni vratili, mi smo otputovali, tako da nismo se odmah sreli,
E kada smo se vratili u Firencu, sećam se da je, ovaj naš generalni direktor Barone, da je došao na trening i Mili, dođi kao, želim da te upoznam sa momcima, da nam je zvanično upozna, tamo su nas slikali i napravili neki prilog. Da, praktično od mog samog dolaska se družimo, često se viđamo u centru, uvek pričamo, uvek se ispričamo. Kada imamo slobodnog vremena, naravno, se i družimo. Najviše se družim i pričam sa Nikolom i sa Lukom, pogotovo sa Lukom, Luka mi je najzanimljiviji, definitivno. Da, on je mnogo duhovit. Znači, stvarno, toliko je spontan i prirodan, a ne odaje takav utisak na prvi pogled. On deluje nekako na terenu, onako isprsi se, pa je nekako malo i ljut i tako da tako deluje, ali on toliko prirodan, toliko duhovit i na svoj račun i na račun drugih i baš je zabavan. I na tom snimanju je baš zabavan bio. Da, upravo si, lepo si ga opisao. Uvek mi je ono, kad ga sretnem ujutru, ja baš nešto ne volim da ustajem puno rano, ne volim ni da treniram rano i nije to puno rano u klubu, ali ono, treba mi vremena da se razbudim. Ako ga sretnem ujutru, to razbudim se vrlo brzo, on ispriča nešto smešno ili komentarišemo naše trenere, saigrače. I tako, popravi mi dan uvek. Verovatno najviše komentariše Blekija. Pa komentariše i Blekija, da. A kaži mi, kakav je, da li možeš malo da nam otkriješ iz svog ugla taj odnos prema muškoj ekipi u Firenci? To je stvar koja je multiplikovana. To nije kao, zato što je grad okrenut jednom klubu, a najpopularniji je sport. Možda nam otkriješ kako to izgleda, kako je kad se pobedi, kako je kad se izgubi, kako je kad se potpiše ugovor, produži ugovor sa klubom, kao što je Bleki produžio, kako deluje kad njega vide na ulici, kako deluje kad Luku, kako kad se izgubi, kako kad se pobedi u Evropa ligi ili u ligi konferencija, kako kad se dobije derbi, kako kad daju gol. Pa sve od toga što si spomenuo, čak i više, svaki korak koji neko od igrača napravi i sve što se desi u klubu, navijači komentarišu. A navijači su u principu 80, pa da ne preteram, možda i 90% stanovništva Firence. Od onog malog deteta ovolicnog, bilo da je dečak ili devojčica, do neke gospođe koja dolazi na stadion, redovno prati utakmice. Recimo, ujutru pre nego što krenem na trening, uvek na izlazu iz zgrade svratim u kafić koji idem svako jutro da bi naručila kafu i tu se od ranog jutra priča samo o Fiorentini. Čitaju se novine, priča se o Fiorentini, svi me pozdravljaju, već znaju da igram u Fiorentini, pogotovo ti stariji ljudi, kada ulazim i da je buongiorno mili, kome staje, kada se igra, kada je sledeća utakmica i tako dalje. Da li misliš da ti je status u Firenci bolji zato što igraš fudbal? Sigurno. Sigurno. Da li časte ljudi, da li kažu ajde da popiješ nešto na naš račun ili tako? Kakav je tu odnos isto? Znaš kako, u svakom restoranu, otprilike sad u svim restoranima, u svim tim mestima na koje idem, već znaju da sam iz Fiorentine i onda na kraju kada dobijem račun, uvek je tu, ovo je kasa, ovo je na kuću, ovo vino je od nas ili dali smo ti ovaj popust i tako. Ne znam, ne bi mogla da se uporedim u smislu da radim nešto drugo u Firenci, ali sigurno je drugačije, sigurno je status drugačiji. Kad smo bili zajedno na toj večeri koju je Bleki platio, Bleki hvala, i zabeleženo, evo i javno potvrđujem, Bleki platio večeru, Boga mi nas je bilo sedmoro, ja mislim, tako? U nekom restoranu i ljudi ustaju, prilaze, slikaju se sa Lukom, sa Aleksom, sa njim.
i svi zovu ga Niko, pa smo ujutru bili na tom, na doručku, u nekom kafiću malo na periferiji, nije odmah u centru gde on voli da ode, imaju strašni kolači. I svi pozdravljaju, prilaze mu. On ima baš tamo nekako dobar status, tako mi se čini. Da, Nikola je generalno jedan od omiljenih igrača u tom odnosu ka navijačima, jedan od omiljenih igrača Fiorentine, bez obzira što je stranac i bez obzira što je Srbin. Ali i kada gledate Nikolu, on je onako na terenu hrabar, stamen. I bar ono što sam, u stvari, sada pratim svaku njihovu utakmicu i kad god sam ga ja gledala, on pruža odlične partije. Imao je malih problema sa povredom, ali mislim da je to sitnica za njega i njegovu karijeru. Jesi bila svedok nekog takvog događaja gde... Jesam, naravno. Gde se to vidi, gde se to primećuje? Da li ti to iznadilo? Nije me iznenadilo, već po dolasku u Fiorentinu sam otprilike primetila kakav je njihov status. To najbolje vidim u onom odnosu samog kluba, to jest samog tog menadžmenta prema njemu. On je jako bitan igrač, ključan igrač. I naravno njegove igre i ponašanje opravdavaju to sve. A imali smo situacije kada smo išli na večeru i sada parkiramo se u garažu, Luka Black i Aleksa i ja, i sada taj čovjek koji radi u garaži, ma Niko, kome, kako ste izgubili, neku tako su izgubili dan pre toga. Da, jedno me je, jedno smo isto nešto bili u gradu, pa iz auta ga neki čovjek dovikuje, mi smo u autu i onda ga neki čovjek dovikuje i zna, ej Niko, Aspeta, kao stani, daj fermati, daj da se slikamo ili ne znam šta. Da, njega baš voli. Da, on je, i sad je produžio ugovor i kupio je kuću u kojoj su se neki od onih koji su bili prisutni na toj večeri pozvali. Milica zna ko je to bio, nećemo reći ko je to bio. Ali hteo sam još da te pitam, ti nekako si taj videla odnos u Italiji prema fudbalu i kroz prethodni klub i u Romi. I nekako je, čini mi se, mnogo se više pažnje pridavalo tome kod nas u medijima kad si otišla u Romu nego kad si otišla u Fiorentinu. Jesi stekla takav utisak i ti? Da. Da, pa Roma, ja moram sada da budem iskrena, Roma je moj omiljeni klub. Posle Zvezde, naravno. Roma je moj omiljeni klub i negde sam i odrasla gledajući tu seriju A i gledajući Totija. Toti mi je idol. Čak sam odlazila često u Rim da gledala sam njegovu poslednju utakmicu i jednu od poslednjih pre nego što je završio karijeru. Onda kada sam počela da sarađujem sa sadašnjim menadžerom i njemu je takođe Roma jedan od omiljenih klubova, često odlazimo na utakmice i sada ću gledati utakmicu krajem aprila, ne znam ni protiv koga igraju, ali to je za mene uvek doživlja i uvek volim da odem na stadion Olimpico. Pretpostavljam da su reakcije medija onako bile veće, zato što je to jedan veliki klub i neko će reći jedan od najvećih u Italiji sa jako velikom istorijom. Roma je veliki grad i nekako, ne znam da li si nekada bio na utakmici Rome. Na utakmici Rome ne. Znači, grad se gasi. Svi idu na utakmice. Svi idu na utakmice. U Romi je stalno haos u saobraćaju. Kada je utakmica, to je nezamislivo. Mi smo se jednom odlučili da idemo kolima, neke drugarice iz kluba i ja. Odlučili smo se da idemo kolima. Mi smo se jednom 4 sata čupale iz tog dela oko stadiona. 4 sata nismo kružili, nismo mogli da izađemo noću. Znači, bolje ići vozom. Mi smo išli iz Firence za Rim vozom. Da,
Da, da, iz Firence za Rim, da, bolje ići vozom, ali mi smo ovde išli kada sam živjela u Romi, išla sam na utakmicu. Znači, mi 4 sata nismo mogli da izađemo. Da li je Roma igrala ligu konferencije, da li je igrala to prošle godine. Mi nismo mogli 4 sata da izađemo iz te gužve od pešaka, od drugih automobila, od onih njihovih skutera. To je totalni haos. Koji je najbolji ženski klub u Italiji trenutno? Trenutno je to Roma. Roma? I Roma je po prvi put ove godine se kvalifikovala za Ligu šampiona i dogurala do osmine finala. Znači, to je za njih baš onako dobar rezultat, istorijski rezultat. A do sada, uvek u proteklih, pa sigurno 10 godina, šampion je uvek Juventus. Evo, ove godine ih je tu prestigla Roma. I kada se desio taj prelazni rok, kada sam ja završila sa Romom i trebalo da prođem u Fiorentinu, pa sam razmišljala zašto mi se ovo dešava, ne bi trebalo da ide ovim tokom i stvarno nije trebalo, jer imali smo naravno dugoročni plan da ja ostanem u Romi što se tiče ovog dela mene i mog agenta i što se tiče kluba, što se tiče Rome. Međutim, ta pravila o igračima van Evropske unije, čak ni kada je Liga postala profesionalna, nisu bila do kraja definisana. Iz toga Roma nije mogla da me zadrži, da mi produži ugovor. I tada sam bila čak i malo tužna i razmišljala sam o tome zašto mi se to dešava i da li je, kako ću sad dalje, kakva je ovo promjena, šta me sada čeka. Međutim, sve što se desilo kao i uvek, desilo se sa razlogom, osjećam se super u Fiorentini, takođe sam potpisala ugovor na 2 godine gde opet mogu da imam neku sigurnost. Klub je jako dobro organizovan, jako dobra struktura, čak sada i taj novi trening centar koji treba da bude uskoro otvoren, to će biti jedan od najboljih trening centara u svetu. I pretpostavljam da ni jedna ženska ekipa u Evropi neće imati trening centar i uslove kao mi za rad. Nije pristojno da te pitam koliki su ugovori u ženskom fudbalu, ali da li možda mi kažeš, na primer, da li znaš ko je najplaćenija fudbalerka na svetu trenutno? Pretpostavljam da je nešto u Engleskoj, da se to tamo dešava ili jesam li u pravu? Nisam to baš najbolje pratila u poslednje vreme, ali jedna od najplaćenijih je Australijanka Samantha Kerr, koja igra u Chelsea-u. Mislim da ona ima neki milionski ugovor i ima sponzorstvo. Ima milionski ugovor. Da. Da li je to ugovor samo od kluba ili od sponzora, ali mislim da je ona jedna od najplaćenijih definitivno. Ugovori u dobrim ženskim klubovima su sve bolji i bolji, sve to ide na bolje i raste, ali su i dalje neuporedivo manji je taj novac sa muškim sportom i za to naravno ima razloga, jer muški fudbal, jedna muška utakmica generiše mnogo novca, dok jedna ženska utakmica generiše skoro ništa. Amerikanke bi se naljutile na tebe. Pa da, ali to su... One misle da je... Mislim, ja imam stav, naravno, ali nije možda fair. Ne slušaju sad gledalci, ne gledaju gledalci ovo zbog mog stava. Ali one, na primjer, traže ravnopravne ugovore sa muškarcima. Da, i one nisu jedine. Mnogi nacionalni timovi, ovde pričamo o klubskom... o klubskom fudbalu i o fudbalu reprezentacije. Nisu jedine, mnoge reprezentacije ženske su tražile taj equal pay i mnogi su i dobile. Dobila je Norveška, dobila je Australija pre neku godinu, ili prošle godine, nisam sigurna, i mislim da je dobila još jedno od evropskih zemalja. E sada, to nije toliki novac. To je nešto izvodljivo od strane njihovih država i od strane njihovih saveza.
E sada, Amerikanke bi se naljutile na mene, da, sigurno, ali takođe jedno svetsko prvenstvo od muškog fudbala generiše, ne znam, ajde kažemo, 6 milijardi... Pratila si pažljivo, to s tim si upoznata, jeste 6 milijardi. Da, da, da. Ne znam, lupila sam. Ne, ali... u pravu si, negde je baš izašlo, neko je baš pravio analizu, 6 milijardi, da. Da, ne, samo hoću da napravim jedno poređenje, tako da, naravno, i ja bih da budemo negde bar blizu, ali to je jednostavno nemoguće ako ga posmatrate kao jedan biznis, što jeste. I ne volim da kažem, puno se priča o diskriminaciji, da je ženski fudbal i žene u fudbalu da su diskriminisane. Ja ne volim da tako gledam na stvari i ne volim to da kažem, ali naravno da mislim da treba da imamo bolje uslove, da pogotovo u Srbiji, da treba da imamo bolje uslove, da se malo menja svest ljudi o tom ženskom sportu i trebalo bi da imamo i bolju medijsku posvećenost. E sad mi reci, ja te razumem za to, ali mene interesuje kako ti gledaš i kako tebi deluje, gledaj, ovo je svet u kojem mi smo i dalje vizuelni, shvataš, i mi, ljudi, ljudska vrsta je vizuelna i više se obraća pažnje i dalje na neki pogled, izgled, nego na neku emociju i tako dalje. Jer jednostavno to je prva stvar. Ti kada nekog vidiš, pa sam gledao neko istraživanje, Igore, to će tebe interesovati, šta prvo primetiš na nekome kada ga vidiš na 10 metara, to je držanje, na 3 metra to je, ne znam kako, da li je uredan, i na pola metra to je neka energija. Mm-hmm. E sad mene interesuje, da li iz ženskog ugla tvojih koleginica, devojka koji igraju s tom, da li vas gledaju pre svega na terenu kao žene ili vas gledaju kao takmičarke, kao sportiste, uglavnom ljudi, pa i novinari, i to me isto interesuje. Na ovom nivou mislim da nas gledaju kao takmičarke. Na ovom nivou, kada kažem, mislim na ovo moje takmičenje i moj klub u Italiji, mislim na utakmicu koju smo igrale juče protiv Južne Afrike, na te naše nastupe za reprezentaciju. Mislim da smo već došli i prešli neki nivo gde nas treba posmatrati kao takmičarke, kao vrhunske profesionalce, pre svega toga smo žene. Mm-hmm. Da li imaš... Koji je stvari najveći nedostatak? Šta tebi najviše smeta kada si žena, devojka i baviš se sportom, a pogotovo fudbalom? Šta ti tu najviše smeta? Ne opterećujem se puno tim, ajde da kažem, negativnim stvarima oko nas i oko sebe, ali u Srbiji bi trebalo menjati svest i trebalo bi menjati mnoge stvari i dalje se ljudi bave tim nekim predrasudama i često imaju loše komentare, često izbjegavaju da uopšte saznaju nešto o nama kao, ajde da kažem, kao reprezentaciji i o ovom sportu kao takvo. Mislim da bi to trebalo menjati, ali ne smeta mi to da mi je smetalo i da sam se tim stvarima opterećivala, verovatno ne bi igrala fudbal ovoliko ga igra. Ni ja, ni moje saigračice. Da ne zaboravimo jedna jako važna stvar, mm-hmm. ako neka devojčica gleda ovo, a bavi se fudbalom ili čak želi da se bavi fudbalom, ti imaš jedan plan tokom ovog leta. Mogla bi da pozoveš, realno. Evo, došao je, Dragan je došao, tu bio je ručao, jesi ručkio malo? Da, njega si upoznala u Rimu, prepoznala Firenci. Si... Firenci, izvini, mm-hmm. prepoznala si koji, da mu se dopalo to vino, evo ga. Održat ćeš kamp, izvini, ja sad pričam, o Bože. Tako je.
To je do pre mesec dana otprilike bila samo neka moja ideja za koju sam mislila da nemam dovoljno vremena, da nemam dovoljno podrške, da se neće jednostavno desiti i ostvariti, a sada je već plan i pravit ću fudbalski kamp samo za devojčice ovog leta krajem juna, tačnije od 24. do 29. juna. Kamp će biti održan na Ubu, bit ćemo smešteni u hotelu Ub i koristit ćemo sportski centar na Ubu, to je jedan odličan sportski centar, tamo je čak bila jedna od naših mladih reprezentacija, nisam sigurna koja, tako da su to odlični uslovi i ja sam bila tamo. Jako me zainteresovala ta, sada ne samo moja, nego ideja moja i mog dobrog druga i personalnog trenera. Kako se zove? Tako da, on se zove Slobodan Petrović, mm-hmm. Bok. Da, to je moj fizio i personalni trener, sarađujemo već dugo godina, on me svuda prati, kao i naši momci, što imaju omiljenog, tako mm-hmm. i ja. I jako mi je privlačna ta ideja. Želela bi da se ta moja ideja ostvari, da se desi taj kamp, da imamo bar nekakav odziv. Kada pričamo o tom kampu, tamo su jako dobri uslovi. Mm-hmm. To je kamp zapravo tamo gde treniraju i fudbaleri Jedinstva UBA, imaju jako dobre terene, taj Tako hotel je, dobro izgleda. Da. Tamo, možda će biti tamo i Nemanja Matić, mm-hmm. Tako da to je zanimljivo. Zovi pa da dođemo da popijemo kaficu neku u pauzama između treninga, neki espresso. Naravno, ristretto. Da, ristretto, da. I molim te, gde mogu devojčice da se prijave, a naravno... Hoćeš objaviti negde na svojim društvenim mrežama ili kako? Do kraja nedelje bi trebalo da objavim sve zvanično. Mm-hmm. I da, biće već svima zainteresovanima jasno gde mogu da se prijave, devojčicama i njihovim roditeljima. Mm-hmm. Tako da biće to jedno lepo druženje. Sjajno. Nekako smo krenuli unazad sa tvojom karijerom zbog toga da bi, znaš, zato što mislim da je ovo u ovom trenutku do sada vrhunac tvoje karijere, pa mi je zbog toga bilo interesantno da krenemo od Fiorentine. Ali, rekla si za Romu, ono što je za Romu interesantno i što te svako pita i što naravno je i već pominjeno, ali nisam uspeo da uhvatim, jesi li upoznala Totija? Da. Jeste pričali malo? Da. Kako ti deluje i reci mi šta ti je rekao Mourinho kad si se upoznala s njim? Toti na onako na 10 metara, kao što ti kažeš, prvi utisak deluje malo povučeno, onda kako prilazi već se smeje, zna o čemu se radi jer su ga zvali ljudi iz kluba da se upoznamo i onda kreće priča, rekao mi je Polušpic, kome jo, kao desetka, kome jo. I tako, mislim, ono, idol, pa impresija zamrznuta kad ga vidim. Ove, to ti je super, da. A Mourinho? Malo Mourinho, si s njim si popričala nekoliko rečenica, ako se ne varam, negde sam pročitao to. Mourinho, jednom smo se videli u njihovom u muškom trening kampu. Pa ništa, poželao mi je, samo mi je poželao sreću na utakmici i bio onako prilično ozbiljan, završili su trening. Pa i dalje on ide onako ubrzano hoda, razmišlja o fudbalu verovatno, pa malo čini mi se kao i da sam sa sobom priča, verovatno planira sledeću utakmicu. Da, Mourinho vrlo ozbiljan sav u fudbalu. Da li možeš, iako ljudi to znaju, da malo približiš ili da kažeš koliki je kolika je veličina Toti u Rimu? Ja znam za neku anegdotu da on ne može da izađe na ulicu jednostavno. Da, da. Da, pa to nije anegdota. Znam da kada on dolazi na Olimpiko da gleda utakmice, da moraju da ga uvezu
Znači da moraju da uđu u neku garažu stadiona i onda on liftom dolazi do lože. Znači on uopšte ne može bude tu negde, pa čak i na nekom mestu koje je ograđeno gde ostali navijači ne mogu da priđu. Mm-hmm. Jer već kad bi ga videli, ko zna, možda bi i preskočili ogradu. Da. Kakav ti je utisak ostavio Rim? Znam da ti se Firenze dopada i kao grad i da ti odgovara i po temperamentu i veličini. A Rim? Rim mi je bio jedan od omiljenih gradova dok nisam živela tih 6-7 meseci u njemu. Rim je preveliki. U saobraćaju je ludnica svaki dan. Mi čak i kad smo išli na trening, ujutru do treninga, nam treba 5-6 kilometara, nekada smo ono, zarobljeni i po sat vremena. Da, mislim, Rim je prelep, ali puno bolje se osjećam u Firenci. Verovatno zbog sveg tog haosa u Rimu, u centru, vi ne možete da izađete na večeru ako niste u centru grada, ako niste rezervisali nešto 7 dana unazad. Vrlo teško, možete da stojite u redu, ne znam, da čekate sat vremena da biste seli na neko dobro mesto. Osim ako nisi fudbaler Rome. Pa, da. Da. Ali ako si... možda si fudbaler Rome, pa je neko... restoran drži neko ili radi, neko ko navija za Lazio, pa onda ne znam da li ćeš ući. Kakav je status Sergija Milinkovića-Savića u Rimu? Status u Rimu dobar, a u ovom trenutku, u poslednje vreme, status u Italiji jako dobar. I Sergej Milinković-Savić ima odličnu sezonu, igra u odličnoj formi. Obožavam da ga gledam. Jel da? Nismo se upoznali. Niste, a? Nismo. Njegov brat brani fantastično. Kako je situacija sa Srbima u Italiji trenutno, pogotovo u fudbalu? Mislim da je dobra i ove godine nas ima baš dosta. Da spomenem svoju saigračicu iz reprezentacije, to je sve mene još jedna Srpkinja koja igra u Italiji. Igra u klubu koji se zove Pomiliano, naša golmanka Sara Cetinja. I iskreno voljela bi da od ove godine, od ovog prelaznog roka pa i nadalje, da nas ima više u Italiji. Smatram da je, naravno, muška liga je odlična, smatram da je i ženska liga jako dobra i da je sve bolje i bolje. Prošle godine na leto je postala zvanično profesionalna. Status Srba je dobar i svi koji igraju pružaju odlične partije i ono što mogu da vidim to su komentari i zapažanja navijača i mislim Italijana generalno, oni se svi tamo bave fudbalom i žene i deca i svi i stari ljudi. Sada kada se tek upoznam sa nekim pa me pitaju jel poznaješ ovog Srbija, jel poznaješ Nemanju Radonjić, ovo je odličan igrač, Sergej je odličan, svi imaju pozitivne komentare. A recimo moja profesorka italijanskog koja je takođe zaposlena od strane kluba kaže vi Srbi, vi imate una mača in più, što znači vi imate jednu brzinu više od ostalih. Znači, tako nekako nas drugačije posmatraju u pozitivnom smislu, naravno. Tu ima, naravno, i sportista u košarci, ima i u odbojci, i tu su zaista, stvarno, i u muškoj i ženskoj odbojci fantastični, i znam da ostavljaju dobar utisak. Ali sada, ako malo ostavimo Italiju iza sebe, sjajnu hranu, lep život, ne znam, uživanje te stvari, sve nekako sa stilom. Ti si pre toga, da li si u Australiji, jesi iz Australije otišla u Romu? Ne, iz Australije sam otišla u Švedsku, u Heken iz Švedske.
Pa iz Hekena sam otišla u Romu, iz Rome u Fiorentinu. Ajde, reci mi za Švedsku. Švedska, to je jedan odličan klub. Muški i ženski tim takođe spojen i bord je isti. To je, kada sam ja došla u klub, taj Heken koji ima u tom trenutku samo muški klub je kupio ženski Göteborg. I tako napravio svoju žensku ekipu. Sa fenomenalnim uslovima, ta švedska liga je godinama unazad dobra. Međutim, mislim da se u Švedskoj najviše ulaže u infrastrukturu. Ugovori igračima nisu toliko veliki i samim tim puno kvalitetnih igrača odlazi u druge lige. Mnogo tih Šveđanki ima i igraju u Italiji takođe. Sa Hekenom sam igrala Ligu šampiona i to je bio jedan dobar rezultat. Međutim, nisam se puno videla u Švedskoj, u tom okruženju, bez obzira što je rad, edukacija, struktura kluba odlična, nisam se pronalazila tu. Jesi bila u zimskom periodu ili... Bila sam, u Hekinu sam bila godinu i po dana. Znači sezonu i bila sam i u zimskom periodu, naravno. Hladno je. Ali Göteborg onako ima neku, za Švedsku, da kažemo, umerenu klimu. Mm-hmm. Mada bude hladno, sivo, suvoparno. Mislim da neki malo osjetljiviji ljudi, da im to nikako ne bi prijelo. Ja nisam imala nekih problema sa time da mogu da budem depresivna ili nešto tužna zbog vremena na polju, ali mnogim ljudima to ne prija, da. Ja nisam imala problema, imala sam i tamo svoje prijatelje iz Srbije, tako da sve to bilo u redu i uvek sam srećna kada sam zdrava, kad dobro igram, kad dajem golove, tako da sve je bilo u redu što se toga tiče. Ono što bih volila da spomenem je klub pre Švedske, Melbourne City. Tamo sam imala jednu sjajnu sezonu i sjajno iskustvo u svakom smislu. Posle, to sve desilo i odvilo za mene jako čudno. Posle sezone u Norveškoj sam dobila ponudu. Sezona se završava u Norveškoj u novembru. I menadžer me pozvao, dobili smo ponudu, kao samo ti nisam pričao, još od septembra me zovu za tebe, Melbourne City, Australiji, ja kao, ma ne, odmah na prvu loptu, ja kažem, ne, to je daleko. Neće mi doći mama, neće moći mi dođe mama, neću moći, tako često dolazim kući, šta ćemo sa reprezentacijom, odmah razmišljamo o svemu. On je baš želeo da ja odem tamo jer je unapred dao projekat za tu sezonu, projekat kluba. I jako insistirao i ja sam samo na njegov nagovor na kraju i prihvatila da odem tamo. Bez obzira što u početku nisam znala ništa o projektu, a kasnije sam naravno saznala. Tada smo imali jednu sjajnu ekipu. Osvojili smo sve, osvojili smo Premiership, osvojili smo Championship. Kao što sam spomenula, imala sam sjajnu sezonu sa 5 golova i ne znam da li 7 asistencija. Imala sam jako dobru statistiku. Na polusezoni sam bila proglašena za igračicu lige. Ali to je bio jedan jako kvalitetan tim i na kraju sezone svi smo se prodali. Svih prvih 11 smo se prodali. I to svi u najveći najbolje evropske klube. Levi bek trenutno igra u Arsenalu, desni bek igra u Lyonu, jednom od najboljih klubova na svetu. Neko iz Zvezde je otišao u Englesku, ne znam, Tottenham, neko je otišao u Chelsea. Znači, ta sezona i taj tim, to je bilo nešto fantastično. I to je još u vreme korone, je li tako bilo? Da. Ti si zahvatila koronu tada. Australija, korona, mislim, sad svi, znaš, posle onoga što se desilo i malo imamo više informacija, to nije bilo prijatno. Da, nije bilo nikako prijatno. Sećam se,
igramo to poslednje finale i sada meni su kupili kartu da se vratim već unapred, da se vratim odmah sutradan jer svi su odlazili tako brzo. I uveče, da, to je bilo veče u Melbourneu, a jutro kod nas, mislim da me sestra starija zvala i kaže, pa kao jesi čula, mi sad gledamo RTS, ovde aerodrom zatvoren od sutra. Ma rekao, ma šta, kakav aerodrom? Mislim, počela je korona, ali dalje nije bilo nikakvog ograničavanja i zatvaranja u Australiji. Ja kao, ne, vidi ti to, ništa, ja odem da spavam, imam sutra dan to finale utakmicu, ne razmišljajući o tome. I oni nisu hteli ništa da mi, iz kluba nisu hteli ništa da mi kažu pre utakmice, već posle utakmice došla trener. Trener mi je bio Hrvat Rado Vidušić. Emili, dođi da ti kaže nešto. Ja odlazim kod njega, pričam na srpskom, da, ono, da na hrvatskom, da nas ne razumeju. Slušaj, tebi je, ti ne možeš da letiš, svi letovi su otkazani, sada već iz Melburna, skoro da nema letova. Tako da ostaćeš ovde neko vreme, ali ništa se ne brini, klub će se povrinuti o svemu i tako dalje. Međutim, ispostavilo se da se moj povratak kući baš zakomplikovao i na kraju, uz pomoć naše ambasade u Sidneju i naše ambasade u Nemačkoj, u Frankfurtu, sam uspela nekako da dođem. Bio neki let iz Melburna za Dohu, onda Doha Frankfurt i iz Frankfurta je bio let koji je organizovala naša vlada, jedan od tih evakuacionih. Tako sam došla kući. Čak sam, pošto znaš da je naša dijaspora u Australiji jako velika, čak sam, jedan moj drug iz detinjstva je sada u Australiji, tamo živi i radi sa porodicom, mi smo zajedno u školu, čak sam povela neke radnike koji su u našoj srpskoj crkvi tamo u Melbourneu, u Dandenongu, koji su radili neki pod ili nešto, ne znam, izvodili su neke radove. Čak sam uspela i njih da ubacim na te sve leto i da dođemo za jednu kuću. Oni i danas me zovu, Milice, hvala ti, mnogo si nam učinila. Pa dobro, lepo, pomogli ste jedni drugima. I tako lepo je što je ambasada to napravila, organizovala. Da, to je ambasada baš, uvek, da. To je baš dobar potez, baš mi je drago zbog toga što čujem. Da. A pričala si o Srbima u Geteborgu i naravno u Melbourneu je značajna srpska zajednica i ima mnogo Australijanaca srpskog porekla koji su tamo rođeni ili otišli kao mali, koji sada žive u Srbiji. O tome smo već pričali sa Milošem Ninkovićem, sam pričao o tome. I koji su baš sjajni, Dragan, Milan, Bojan, sad baš sam danas pričao s njima u jednom hubu, uglavnom su to ljudi iz IT-a. Kako to deluje? Da li si ti tamo nekog znala? Kako si u Geteborgu upoznala te Srbe? Kako si upoznala u Melbourneu? I čuo sam da je Melbourne spektakularan grad, da izgleda baš dobro. Mislim da je to Ana Ivanović negde pričala, to mi je ostalo negde u glavi. Očekujemo i Anu da gostuje u podcastu. Preuzimaš na sebe? Melbourne je strava, Melbourne je prelep. Melbourne je, čini mi se, 2019. ili 20. Baš tako nešto kad sam ja igrala tamo, bio proglašen za najbolji grad za život na svetu. Melbourne je strava. A što se tiče naših ljudi, u Geteborgu imam drugaricu, bivšu saigračicu, golmanku, koja se udala u Geteborg. Tako da s njom sam se najviše družila, a u Melbourneu već, u stvari, čak i pre mog odlaska tamo, već su počeli ljudi da šalju poruke, da se raspituju, što da zovu, što mene, što neke prijatelje svoje, koji su i moji prijatelji. I po dolasku tamo, ljudi, te naravno, oni to toliko prate da krenu da te prepoznaju na ulicama, na utakmici, gledala sam utakmicu, čini mi se, Melbourne Victoria, i samo mi prilazi jedan čovjek, ćao mili, ja sam taj, možemo se upoznamo. Da, puno je naših ljudi tamo i oni stvarno vole sve naše ljude, prate sve sportiste, znam koliko vole svi i koliko prate Ninkovića. Čak u Sidneju sam se družila sa jednim njegovim dobrim prijateljem,
trebalo i da se vidimo, da se upoznamo tamo, ali nešto, ili sam ja morala da odem, ili on, nismo uspeli. Koliko je Ninković poznat u Australiji? Ninković je, pa i pre nego što sam otišla, znam da se puno priča o njemu. Kada sam otišla, onda to vidim tamo iz njihove perspektive, a sada je ultra poznat posle svega što se desilo, posle prelaska iz promene kluba, da, da. Da, iz Sidneja, baš je priča o tome. Da, bio je poznat, jer on je definitivno jedan od najboljih igrača te lige, i ono, u kontinuitetu, on je jedan od retkih sportista koji nema te prevelike oscilacije, i svakom čast, to je jako teško. Jesi bila u Australiji kada se Novaku dešavao taj problem, ili si ti već otišla tada? Ne. To je bilo prošle godine, tako? Da, prošle. Ja sam bila sezona 2019-2020. Mm-hmm. Pričala si više puta da ti je taj period u Australiji bio jako dobar i da si možda igrala najbolje, možda je bilo i zbog vremena, možda ti je odgovarala i klima malo. Ali reci mi, pre toga, pre Australije, isto Skandinavija bila neka, je li tako? Sam u pravu? Jeste, bila je Norveška. Mm-hmm. Bila Norveška i bio neki klub, onako manji klub bez muškog kluba, ali okej, uslovi, jer ipak to je Norveška, jedna dobro sređena, dobar sistem, dobro uređena zemlja. Tu sam imala super sezonu, ali tu smo bili, to je jedini klub za koji sam igrala koji je bio ono na granici, ili će završiti na sredini tabele ili ćemo ispasti iz lige. Ali i iz toga sam izvukla nešto dobro i nešto naučila, i tamo sam imala dobru sezonu, u smislu postigla sam puno golova, a nismo bili ekipa koja daje previše golova, i tamo sam igrala špica, a inače igram ofanzivnog veznog ili levog bočnog napadača. Mm-hmm. Sada taj trener, neki mladi trener, ali jako dobar, je smatrao da ja treba da igram samo špica u toj ekipi, i to se ispostavilo kao dobra odluka. I verovatno zbog te dobre sezone, zbog svih tih golova, smo i dobili poziv od Melbourne City-a, jer tada, na kraju kada sam ja otišla tamo, kada sam u stvari skapirala kakva je to ekipa, kakvi su to igrači, malo mi je bilo čudno. Ne bilo čudno, svesna sam naravno svojih kvaliteta, ali kao što je i sportski direktor, kad smo imali na kraju sastanak, sve nas je pohvalio i rekao: vidite, pogledajte iza sebe, pogledajte vašu sezonu, ali pogledajte i kakav smo tim mi napravili. Pa kao na početku su nam komentarisali, pa kao šta će vam Serbian, kao šta će vam Srpkinja, kao mi možemo kupimo da dovedemo bilo koga. Inače, Melbourne City je klub koji pripada City Group, znači njihovi vlasnici su Etihad, isto kao i Manchester City, tako da to je jako, jako ozbiljna struktura, i stvarno, kao što kažu, možemo da dovedemo bilo koga, možemo kupimo bilo koga. Pa sam tako i ja razmišljala kao taj sportski direktor, kada sam videla o čemu se zapravo radi, ali to je verovatno zbog dobrih igara, zbog svih tih golova. Reci mi, da li si nekada imala ženu za trenera? Sada imam ženu za trenera, i u jedan period u A reprezentaciji smo imali bivšu legendu ženskog fudbala u Srbiji, Suzanu Stanojević, i sada imam Patricija Paniko, mi je trener u Fiorentini, to je takođe legenda italijanskog fudbala, žena koja je igrala do svoje 40. godine, karijeru završila u Fiorentini, dala preko 100 golova za nacionalni tim. Tako da, i to je jedno drugačije posebno iskustvo. Jel jeste? Dobro, neću te pitam da li je teže sa muškarcima ili sa ženama. Lično, meni je lakše sa muškarcima. Jeste? Da. Da li se tu radi o psihologiji tog odnosa,
trener igrač, ne znam, lakše mi je uvek bilo sa muškarcima trenerima. Šta je bilo pre Norveške? Znam da je bio Kazahstan, ne znam kako se tamo završilo. Kazahstan je bio. Mislim, od, kao ženski futbal, ajde, kao okej, okay, razmišljam kao okej, okay, Francuska. To je bio dobar klub. Igrali smo u Ligu šampiona. Da, da, to ti je tvoja prva Liga šampiona. Jeste. Znam sve, ali Kazahstan, otkud... Šta, izvini, ali da ne preskočimo nešto. Igrala sam u Zvezdi. Igrala sam u Zvezdi i trenera je pozvao... pozvao naš trener koji je radio u Zvezdi Perm. Mm-hmm. To je ženski klub tamo u Permu, kako mm-hmm. se muški klub zvao. Nije Zvezda, ali Perm. Isto bili, dobro. Bili su dobri jedno vreme. Nije Amkar možda iz Perm. Kako? Amkar možda iz Perm. Amkar, jeste. E, ovo je to isti mm-hmm. klub, samo se ovaj ženski zvao Zvezda. Ali isti uslovi, mm-hmm. isti predsjednik, sve. Otišla sam tamo na... probu za mene, a oni su već želeli da naprave dogovor. Tad sam bila mlada i smatrala sam da mi treba proba, u stvari hoću da idem tamo negde i da vidim kako je, da vidim da li sam uopšte spremna za to. Tada fudbal uopšte nije ni blizu na nivou na kom je sad. Malo se toga i znalo. Nije ga bilo toliko u medijima, nije bio toliko rasprostranjen i nije bio tako napredan ni u Evropi. Kada sam otišla tamo, sve je bilo okej, okay, na kraju mi se sve svidelo. Međutim, na poslednjem treningu sam povredila koleno. Iz tog kluba, iz tog stručnog štaba me kasnije u Kazahstan pozvao jedan Amerikanac bugarskog porekla i on je bio glavni trener u tom klubu BIK iz Kazahstana, tako da on me pozvao tamo, ta priča mi je delovala interesantno i tamo sam igrala dve sezone, najviše sam otišla zbog Ligi šampiona, naravno. Reci mi, da li ti tad u to vreme razmišljaš o novcu nekom? Koliko imaš tad godina, tad si jako mlada već? 21, 22. Da. Da li razmišljaš i o novcu? Da li uspevaš da ostaviš nešto sa strane? Kako to deluje, mislim, iz tvog ugla nekog profesionalnog? Znaš, ok, ideš da igraš fudbal, sve razumem, ideš da igraš Ligu šampiona, ali... žrtvuješ školovanje, žrtvuješ vreme sa porodicom, žrtvuješ i privatan život na neki način. Pa tada ne. Tada je novac nije primaran. Nije ni bio do skoro, bit ću iskrena, nije ni bio do skoro, jer ga jednostavno ni nema. Jer ga jednostavno ne... Ok, sada ga ima. Jesi čuo, draga? Zapamti ovo. Jednostavno ga nema. Biće. Nema ga. Biće. Ali uvek sam razmišljala da želim da se moja karijera razvija u nekom dobrom smeru, da se razvija u smislu profesionalnom. I tako je bilo. Svaki moj ugovor je bio i bolji i bolji. Svaki moj klub, ispostavilo se čak i sada o Roma Fiorentina, što sam ja mislila da je jedan korak unazad. Kako se trenutno osjećam, nije. Vidjet ćemo budućnost. Budućnost će pokazati, naravno. Ali generalno zadovoljna sam tokom svoje karijere. Planiram da igram još. U junu punim 32 godine, planiram da igram još. Igraću sigurno još jedan naredni ciklus, mislim, na reprezentaciju. Nadam se da ćemo uspeti ovaj put da se kvalifikujemo na evropsko prvenstvo. Nikada nismo igrali evropsko ili svetsko prvenstvo. Tako da stvarno ne bih voljela da završim karijeru bez toga. To mi jako fali. Kada si počinjala, da li Lazarevac bio prvi klub? Jest. Pa Sarajevo, pa Zvezda. Lask iz Lazarevca, pa Zvezda. U stvari je Zvezda preuzela taj klub, napravila fuziju i osnovala ženski fudbalski klub Crvena Zvezda. Eto, Sarajevo, tu sam nastupala samo na dve utakmice za Ligu šampiona. Znači, to je bila kao neka
neki prelazni period, ajde da kažem. Kako ti je izgledalo tada? Da li ti je tada izgledalo da ćeš, mislim, ja to sam pitao nekoliko puta i svi me poklope, otprilike kažu daj čoveče, kako gde sam ja razmišljao 10 godina unapred. Jesi ti razmišljao da ćeš se u tom trenutku baviti profesionalnom fudbalom? Kako ti je to tad delovalo? To je sve baš, znači, pre 10 godina. Da. Početak nekog ženskog fudbala kod nas, koji još nije razvijen. Kako je tad, koliko je devojčica tad bilo? Koliko je devojaka bilo? Da li si tu video neki talent? Kakvi su uslovi bili? Kako si ti razmišljala o sledećoj godini? Da li je bilo, ne znam da li ću igrati sledeće godine? Bilo je, da. Bilo je mnogo tih momenata. Ne znam da li ću igrati, ali zahvaljujući prvo porodici, tati i mami, i zahvaljujući treneru i trenerima koji su kasnije radili sa mnom, uvek, ako se i desi taj neki trenutak gde sam celo leto napolju, ne pojavljujem se na treninzima, ta vrsta obaveza me nije zanimala. Čak i ako se desio tako neki trenutak, uvek je tu bio trener da pozove tatu ili mamu, ili da pozove mene, ili da me dovuče na trening, i stvarno hvala im na tome. Moj prvi trener je Darko Stojanović, koji je sada trener u ženskom fudbalskom klubu Crvena zvezda. On me naučio fudbalu praktično. Naučio me u nekom smislu i toj kreativnosti. Mislim, svi mi talenti se rodimo sa nekim talentom, je li tako? Ali on me naučio mnogome, i negde i on, između ostalih, bio taj koji me je zadržao na treningu, koji me je zadržao u fudbalu, i to je mnogo bitno. Sada je situacija drugačija. Evo, imamo reprezentaciju koju možeš da gledaš na televiziji, dobro je, našu žensku reprezentaciju, za one koji ne znaju. Ranije to nije bio slučaj, pretpostavljam. Nije se toliko pričalo o ženskom fudbalu, nije se ni toliko znalo. Sada, nadam se, i ako moj kamp za devojčice uspe takvih prilika, ja kao mala i moje saigračice, mi to nismo imali. U početku čini mi se da... ne mogu svega tačno da se setim, to bolje znaju moje iz kuće, ali sam trenirala i stalno išla na neke turnire sa dečacima, i to su moji drugari i danas, i oni su me super prihvatali, i to je jako bitno. Jako bitno da i danas dečaci da lepo prihvate devojčicu koja hoće da se igra s njima, bilo da je to fudbal, košarka ili bilo koji drugi sport, svi treba se igramo zajedno. Jesi imala tad nekih neprijatnih situacija ili momenata kada te neko jednostavno zbog tvog pola ili zbog toga što si devojčica gura od sebe, ili im, ne znam, govorio ti neke stvari koje ti nisu prijale, koje nisu bile afirmativne, bez podrške? Ne, tad stvarno nisam, izgleda da je to moje okruženje bilo dobro okruženje, i to je stvarno super, to mnogo znači. A onda kasnije u klubu, verovatno sam od početka bila fokusirana na to što ja želim, na fudbal, i pitao si me malo pre, nisam ti na to odgovorila. Uvek sam negde razmišljala o tome da želim da igram u nekom velikom klubu. E, tada je veliki klub bio samo neki klub iz inostranstva, jer nažalost u Srbiji ih nismo imali, nemamo ih ni sad. Sećam se da me tata jedno vreme vozio, to je preko 50 km, da me jedno vreme vozio u Zemun, bio ženski fudbalski klub Sloga iz Zemuna. Tada, to je pre 15 godina. Tada me vozio tamo jedan kratak period da bi, eto, osetila kako izgleda jedan ženski tim, kako izgleda, kakve su te devojke, jer jednostavno ne, u tom trenutku ti nemaš to gde da vidiš. Da, ali uvek sam imala u podsvesti to da želim da igram profesionalno i da se do toga može doći.
Da li su ti neki put devojčice govorile da ne bi trebalo da igraš? Mi stalno pričamo o tome kakav muškarci imaju odnos prema ženama u sportu. Kako, pogotovo u fudbalu, a kako devojčice reaguju? Pa da li ja... Nije smio niko ništa ti kaže, mnogo ostaješ takav utisak. Ne znam, je li tako? Ne, nije tako. Šalim se. Da li ja ne slušam te takve komentare i te negativne predrasude ili jednostavno mišljenja ljudi ili ih nije bilo, nisam sigurna. Mislim da je sada situacija drugačija, ali i dalje treba da se menja svest o tome kod nas. Jer zašto bi poređenje radi, zašto bi fudbal bio grub sport za devojčica, a rukomet ne? U više navrata kada smo u Pazovi u kući fudbala, tamo su i devojke. I ja sam jako dobra sa Andreom Lekić. Kada je ona još igrala za reprezentaciju, ja sam stalno, kad smo tamo, ja stalno gledam, jer ona je, za mene, ona je jedan od vrhunskih sportista. I privatno se družimo. Kada gledaš njihov trening, oni se non stop gure, non stop se vuku. To je tako grub sport. Možda se na TV-u ne vidi tako dobro, ali je jako grub. Zašto bi ženski fudbal bio grub za devojčice ili za žene, a rukomet ne, ili košarka ne? Pa i košarka može da bude gruba, je li tako? Mislim da ako se taj sport detetu sviđa, da jednostavno niko ne treba da ga odvrati od toga, da treba da mu dozvoli da se igra, jer kako smo svi mi počeli da igramo fudbal i došli do nekog, pa čak i profesionalnog nivoa, tako što smo se kao mali igrali, to je bila igra. S obzirom da si dobra sa Andrejom Lekić, Andreja... Hoće da dođe? Pa, evo sad sam, baš sam teo te zamolim da pomogneš, moji pozivi nekako nisu urodili plodom, pa se teo te pitam, ako eto možda učiniš, ono bio, nije pod obavezno, ali može. Mislim da bi pomoglo da je kažeš. Može, hoću, naravno. Kako se snalaziš ti za opremu? Za kopačke, na primjer. Jel imate vi problem neki? Kako to... Kopačke godinama unazad se prave čak i ženske kopačke. I sada ta kopačka bude ista kao imaš tamo na Nike da izabereš kao women's boots i men's boots. Ali ta kopačka bude ista, bude samo neki broj manji. Ali ja kupujem mušku kopačku, jedan određeni broj, već dugo godina nosim Nike, kako se snalazim, kupujem. Uglavnom, igračice imaju sponzorstva za kopački, za sportsku opremu. Ja sam imala ponudu od Pume, ali mislim da mi ta kopačka neće odgovarati. Nisam ni probala, razmišljam o tome da probam. Već godinama nosim Nike, tako da, ne znam, nisam imala ponudu od Nike. Imam prijatelja jednog koji je zastupnik Pume, pa ću te spojiti s tako? Njim. Tako? Da. Ajde. Pa da vidimo da li može, da, bar da probaš pa da vidimo da li... Ajde da vidimo. Da li će ti odgovarati. Može, bravo. Još jednu stvar sam hteo da te pitam u vezi sa tim. Reci mi, molim te, šta je u danima i kako reaguješ u danima, to je pogotovo za devojčice, možda je malo intimno pitanje, pitao sam Ivanu Španović, ona imala tih problema, to verovatno znaš. Njoj se često dešava kad je takmičenje da ima period. Kako se vi, devojke, nosite sa tim? Kako reagujete? Jednostavno, svako od nas ima osobu koja mu je draga i bliska, koja je suprotnog pola, koja ima... Jednostavno, to ima situacija, neke devojke stvarno se loše osjećaju, stvarno im je, tako je. Teško. Da. Kako to? I sad imaš još, ajde trening! Šta kad imaš važnu utakmicu? Mm. Tvoje pitanje je odlično i hvala ti na tom pitanju. U poslednje vreme svest i o tome se menja i svuda su sada prisutne edukacije na tu temu i u klubovima. Čak smo imali i u reprezentaciji prošle godine. Koliko u stvari treba da se vodi računa o menstruacionom ciklusu i o, to je u stvari sada jedan sistem hormona,
koliko to važno i koliko tome treba se vodi računa. Lično nemam problema, nemam bolne menstruacije i nikad mi to ne predstavlja problem, nikada je trening, čak i visok intenzitet, nikada je utakmica. Naravno, drugačije, moraš da imaš to u glavi, moraš da povedeš računa, ali ja na sreću nemam nekih bolova i smetnji. Mnoge moje saigračice u reprezentaciji u klubovima imaju probleme i onda moraju da uzimaju te neke lekove koje će da pomognu da obezbole ili jednostavno da umanje bol i te neke osjećaje ili jednostavno moraju da preskoče utakmice. Međutim, rekla sam da u poslednje vreme se menja svest o tome. Ranije i sada mi znamo sve šta se dešava u slačionici, devojke se libe da kažu da imaju bolove, jer naravno svi hoće da igraju, svi hoće, ako preskočiš trening, pa da li će te uzeti u obzir trener za utakmicu, da preskočiš utakmicu, to niko ne želi. Mi, kao i svi sportisti, verovatno često igramo i bolesni i povređeni i svakakvi, to profesionalcima nije strano. Međutim, na jednoj od edukacija sećam se da je predavač rekao, pa žena kada ima menstruaciju, taj njen dečko, muž, muškarac ili njena sestra, mama ili neko, treba da joj praktično donese sva tri obroka u krevet. Eto, takav je značaj tog perioda i hormona, u stvari gde dolazi do određenog perioda. Da, to je važno za devojčice koje kreću da se bave sportom. Jednostavno, to je prirodna stvar. I na kraju krajeva izgleda da je to jedna od stvari koja čini da žene u proseku žive duže nego muškarci. Iako je to stvarno stresno, koliko sam ja shvatio video. I ne samo stresno, nego je bolno na kraju krajeva. Baš vidim da utiče mnogo na organizam. Ali reci mi još jednu stvar. Vidim sad, primetila si koliko sad muškarci, znači šišanje na 7 dana, 10 dana, znači sad muškarci, pa ne znam, ovde se fazonira kosa, pa da ne pričamo o tim stvarima kao što je depiliranje. Futboleri pogotovo. Pa ne znam, minđuša na zagrevanju, pa se minđuša skida. Znači oni sad više, otprilike, nije više, ali vode računa više nego što su ranije vodili, svakako. Da. E sad mi reci, kako to za devojku deluje? Da li vama hoću da mi budu nokti izlakirani, hoću da mi kosa bude uredna, vidim da devojke izlaze i našminkane, nisam primetio za fudbal, moram ti reći. Izlaze. Ali vidim da izlaze našminkane na utakmici. I izlaze i u fudbalu, mnoge. E sada mislim da je to u čitavom svetu, u bilo kom okruženju, mislim da je to individualna stvar kako želiš da izgledaš. Svako treba da izgleda pristojno, naravno, ali to da li su sređeni nokti, da li si našminkana, kakva je frizura, mislim da je to individualna stvar. Ja uvek pred utakmicu, što se tiče frizure, uvek volim da mi je sve to na mestu, da ništa ne štrči, da mi ne bi smetalo za vreme utakmice, a i to možda da nekome izgleda lepo, meni je lepo. To je neka, uglavnom se sve utakmice sada prenose i tu, što se mene tiče, to je neka umerena šminka ili neki onaj puder samo i to je to. Jao, znači morate i o tome da vodite račune i isto. Šta bi radio kad se pripremaš za utakmicu? Šta? Malo se pusti muzika, nešto se popriča. Mislim da je bolje i voditi računa o tome, baviti se tim stvarima nego sedeti i ono, cupkati. Reprezentacija, znam da ti je to značajno i vidim koliko se o tome i govori, malo i piše, malo više nego ranije. Igrale ste sa Bosnom i Hercegovinom, dobile ste tu 6-0, onda ste dobile Južnu Afriku, to su prijateljske te utakmice.
Sigurno da je najznačajniji rezultat u prošle godini bio taj rezultat protiv Nemačke. I ta pobeda, one su vice prvakinje, izgubile su od Engleske u finalu prvenstva. Znam da je, i to pred punim Wembleyem, i vidim da ima gledalaca i u Ligi šampiona, sam vidio Barcelona, haos koliko ljudi ima. 90.000. Da. Sad mi reci za reprezentaciju, kako to izgleda trenutno, ima devojka koji igraju u dobrim klubovima, baš. Kako ti deluje reprezentacija? Vidim da ti je bila i bitna kada si odlučivala o karijeri. Reci mi nešto više o tome. Da. Što se tiče reprezentacije, mislim da iz ciklusa u ciklus napredujemo. I ova ekipa je na okupu već dva ili tri ciklusa. Ajde da kažemo da smo na okupu, da smo svi zajedno 4 ili 5 godina i to nam puno znači. Kvalitet naše reprezentacije, ja to moram da kažem, se ogleda u individualnom kvalitetu koji je na kraju sastavljen u jednu grupu i jednu ekipu. A kada kažem individualni kvalitet, mislim na to da većina nas igra i da je većina nas napredovalo u tim dobrim evropskim klubovima i evropskim ligama, jer da smo ostale da igramo ovde, možda više ne bi ni igrale, a i pitanje je kako bi se kao sportisti razvijale. Sam si rekao da imamo super igrače u odličnim klubovima, imamo Jelenu Čanković u Chelsea-u, Jovanu Damjanović u Bayernu, ne znam, Mariju Ilić u Duisburgu, u Dinu, u Leverkusenu, Dejana nam je otišla u Brighton ove sezone. Znači, imamo igrače u vrhunskim klubovima i sve su to igrači koji su ključni igrači u tim ekipama. I sada na sreću ili na žalost, na sreću našu i naše reprezentacije, a nažalost klubskog fudbala u Srbiji. Nadam se da će se ta situacija promeniti. Što se tiče ovog skupa, u obe utakmice smo igrali jako dobro. Mislim da smo napredovali u odnosu na onaj jedan period od prošle godine posle poraza nad Portugalom. Čini mi se da smo imali mali pad. Možda čak mali pad u samopouzdanju. Sad se to sve vraća na svoje. Pobedili smo Bosnu 6-0, pobedili smo Južnu Afriku koja je šampion Afrike, koja se kvalifikovala na svetsko prvenstvo. Znači to je ta utakmica i jedan dobar parametar za nas. Pobedili smo 3-2, čak i sa, mi smo napravili tamo, trener je hteo da proba sve igrače koje može, čak i neke mlađe igrače. Napravili smo 6 izmena, dok recimo Južna Afrika napravila 1 ili 2 izmene, više se ni ne seća. Tako da sve ove utakmice koristimo za pripremu za taj septembar. Imaćemo još jedan skup u julu. U septembru kreće Liga nacija. To je sada novi sistem takmičenja, znači kao i za muškarce. I to me raduje. Imaćemo puno skupova i puno utakmica i mislim da u ovom sistemu takmičenja imamo čak i veće šanse da se kvalifikujemo na Euro. Malo pre sam spomenula da mi to jako fali, a verujem i mojim saigračicama i svima nam je san da odemo, na ili na evropsko ili na svetsko prvenstvo. Evo, evropsko je prvo. Znam koliko svi živimo za to i koliko se dajemo za to. Sve ove devojke koje sam spomenula uvek su na raspolaganju ovoj reprezentaciji, jer nekada mora da postoji balans između onog ugovora koji imaš u klubu i između reprezentacije. Međutim, ovde se nije dešavalo, mi se toliko žrtvujemo za reprezentaciju i sada možda grubo zvuči kada kažem žrtvujemo, mi to želimo, ali da, žrtvujemo se i nadam se da će nam se to jednog dana vratiti i da će se sve isplatiti.
Jasno, želim ti naravno sve najbolje. Iskreno malo više u reprezentaciji nego u klubu, moram priznati. Okay. Nemoj mi zameriti na tome. Okay. Hvala ti što si bila tu, što si izdvojila vreme. Hvala na oba poklona, na dres koji si mi dala kad smo bili u Firenci. Hvala za vino, za vere. Što ti prisvojio vino? Izvini, nisi razumio. A nije neko. Ali mu se dopalo. To vino mu se dopalo. Odnosetila se Milica iz restorana. Jao, kako nam je bilo lepo to veče. Pa ponovit ćemo. Ponovit ćemo što? Da ponovimo to. Tako. Hoćemo u istom sastavu. Sve snimimo. Može. Pozivamo se. Kao što su se neki članovi pozvali da idu u Firencu, da gostuju, da spavaju, tako se i mi pozivamo na to druženje. Može. Milice, hvala ti mnogo još jednom, mnogo sreće. Ajde da ne bude sada da odjavljujem na isti način da će se ponovno videti, da će biti prilike, mislim sve to, naravno, ako... Biće. Da, to je stvarno lepa stvar i znači. Ideš, ostala si, malo si imala vremena da se vidiš sa svojima i izdvojila si ovih sat i po. Tako da, i to je isto... Svaki. Da se stigne, da. Stići ćemo sve, da. Hvala još jednom, pozdravi... Hvala tebi. Nikolu, pozdravi Aleksu, pozdravi Luku, pozdravi svog PR-a iz Fiorentine, koji je bio jako ljubazan, koji nam je dao neki materijal tvoj. I, ko zna, možda dođemo i na otvaranje kampa. Ne, prvo. Na primer. Trebalo bi. To, na primer, nije loša ideja. Kamp je sjajan. Da. Hvala, mnogo sreće. Hvala, naravno, Merkur X tipu. Hvala Gigatronu, hvala Vernjanu na kafi. I do sledeće prilike. Pozdrav, Milica će najverovatnije organizovati kamp. O tome ćete biti obavešteni na društvenim mrežama. Krajem juna, početkom jula, tako, Milice, i pratimo reprezentaciju žensku koja počinje učešće u Ligi nacija na jesen. Pozdrav, vidimo se, čao!